Hej, da, i nije mi bilo 2 tjedna. I šta ćemo sad? Ništa, uživajte na ovom klipu, kak ste mi, hvala vam svima na 500 subscribera. Da, i? Evo, sad ćemo početi snijati napokon, vratila sam se doma, ne znam, jebi ga. Jebi ga. I onda šta mi se desilo prošli vikend, pogledajte. Trki, kak da viš? Ja sam peder. I'm gay. I'm gay. Let me hold for my dick. Ma dick! Pozdravite YouTube, Ono kužiš. Čekaj. I onda ti ja tak čačkam i tražim po mobitelu, ne? I nađem ti ovaj video. Na dno. Tak, i te probuj. A ovo tačaj. Vidimo se u sljedećem vlogu, se čuvajte i pucajte.